Znamo da je Jubox prvi srpski muzički video streaming servis i on je naišao na jedan dobar prijem kod publike, čak beleži preko 100.000 preuzimanja sa Google Play Store-a. Da li si ti očekivao takvu reakciju publike i šta misliš, pošto je izašla baš u vreme korone, da, nekako se poklopilo, da li je i to imalo neke utjecaje? Pa, ja ću reći da je ukupno preko 220.000 preuzimanja imamo za, eto, par meseci od kad postojimo. Mislim, očekivao sam uspeh, verovao sam od samog starta, ali jednostavno nisam stvarno verovao da će se sve to tako brzo desiti i da za 2-3 meseca ćemo toliko ljudi okupiti. Jeste ova korona, šta znam, mi smo imali možda i sreća i nesreće tu, pošto ovaj projekat se radi već nekih skoro 3 godine. I sve što smo mi planirali, da, eto, izvođači izvode svoje i tuđe numere uživo iz nekih intimnih atmosfera i to je sve bilo nekako, eto, da velike zvezde izvode svoje pesme iz dnevne sobe, spavaće, pored reke, šume, znači sve to što smo mi i planirali se desilo samo po sebi u koroni. Pevači su krenuli sami da izvode iz svojih dnevnih, čak i na globalnom nivou, što sam se ja nekako u jednom trenutku i uplašio, da, eto, da nam je propao ceo koncept, da je to sve samo krenulo po sebi i da nećemo imati tu neku ekskluzivu svega toga na čemu smo radili. Tako da je korona nas i ubrzala. Mi nismo još sigurno, možda bi sada bili spremni po tim nekim našim viđenjima da pokrenemo aplikaciju, platformu. Korona nas je ubrzala i eto, u jednom trenutku sam ja rekao ništa, moramo. Nismo još skroz do kraja sve uradili, mi moramo da izađemo, da jednostavno to je trenutak koji je dobar i eto, onda smo doživjeli taj uspjeh. Tako da mislim da nam je pomogla, na neki način i odmogla. Odmogla je zato što, eto, se već to samo nekako po sebi dešavalo i dosta ljudi vezuje Jubox za taj period neke korone. Čak ljudi su mislili da je samo napravljen za koronu, što uopšte nije istina. Da. Kako se i kada rodila ideja uopšte za Jubox? Pa to je bilo onako čudna stvar. Ja sam nešto putovao za Mostar, bio sam u avionu za Sarajevo i toliko sam ta dva dana pre nastanka same ideje bio bolestan, neki grip me uhvatio, da sam čak planirao i da otkažem, imao sam gostovanje u Mostaru i nekako sam uspeo da se dozovem i ušao u avion i sve, i u avionu onako poluživ. U jednom trenutku samo mi se otvorilo i nekako mi se javila ta ideja gde bi okupio sve te muzičare, izvođače, pevače i gde bi sve te poznate ličnosti nekako ispunjavale želje korisnika i gde bi pevali iz tih nekih intimnih atmosfere, i tu je nekako se stvorila ta neka prva ideja. I onda sam sve to ispričao mom kumu Nikoli Jelovcu, koji mi je dao snagu i podršku da krenemo zajednički u sve to, da napravimo aplikaciju, i onda je to dugačak jedan put gde smo mi išli, šta smo radili, kako smo dolazili do raznih firmi koje rade aplikaciju, pa smo onda neke godinu dana sigurno razvijali celu ideju, pa smo došli do zida gde nismo uspeli nekako, gde je bio veliki poduhvat za te ljude i naše partnere da se sve to izvede, pa smo onda odlazili do drugih, pa smo onda shvatili da je potrebno mnogo financija, pa tražiti podršku i sve, tako da je dugačak put, nekih 3 godine, eto, prilike, da. Dobro, ja mogu da kažem da je to inovativno za naše prostore i zanima me šta Jubox platforma pruža korisnicima, a šta pruža umetnicima koji dođu na platformu da se tako predstave publici?
Pa, pruža taj neki odnos. Meni je, od uvek sam više voleo da imam bliži kontakt sa publikom i sa ljudima. Nekako, kad imaš koncert, tu postoji ta bina i nekako nemaš tu direktnu komunikaciju sa publikom, u ovom slučaju korisnikom, tako da U-Box pruža i tek će pružati, ovaj, znači jedan mali tek početak, tu direktnu komunikaciju, mada jeste digitalno, jeste da ljudi nisu u bliskom kontaktu, ali kroz te neke razgovore, kroz te neke ispunjavanje tih nekih muzičkih želja, kroz taj neki odnos gde u jednom trenutku korisnik može da zatraži numeru koju on voli da mu mi da ispunimo. Tako da ja pokušavam nekako na taj način da razbijem te, U-boxom te barijere između, ne znam sad, zvezde i korisnika. Nekako želim da to bude ta intima i da možemo jednostavno u realnom vremenu da ispunjavamo želje svih korisnika. I mislim da je sjajna stvar za umetnike da ne moraš toliko finansijski da ulažeš, na primjer, kad imaš koncert, onda mora da se zakupi, ne znam, klub, sala, stadion. Ovde je jednostavno dovoljno dnevna soba i preko live streama da se sve to organizuje i mislim da je isto to neki smanjeni ti troškovi koji, gde može ceo sve da nam bude jedna hala, a ne sad, ne znam, arena. Rekli smo već da je 3 godine otprilike projekat rađen na njemu. Tim koji čini sada U-Box, koliko članova ima tim? Pa dobro, ima nas sigurno, tu smo negde oko 20-ak nas, plus outsource, što još neke stvari sarađujemo sa dosta firmi. Tako da je za sada 20-ak ljudi, pošto imamo celu produkciju koja sve to snima, osmišljava i verujem da će se to, pošto imamo ideje da muzički deo je samo početak, imamo ideje da se proširimo na druge grane, tako da će se sigurno vrlo brzo to i udvostručiti. S tim širiti. Da. Uopšte, trebaš se nalaziš u tim biznis vodama? Pa, nekako sam naučio kroz celu svoju karijeru. Ja sam od uvek želeo da imam nekog menadžera koji će se posvetiti meni, koji će nekako voditi računa o mojoj karijeri, ali ja nisam naišao na takvog čoveka. I onda sam morao sam da se borim, sam da budem sebi menadžer. I već dugo imam ja svoju firmu koja se bavi mojom karijerom, tako da sam, eto, silom prilike naučio i da se bavim i biznisom, da. Dobro. Reci mi, ovako uopšte, ono, streaming servisi, koje je tvoje mišljenje o njima i da li misliš da li pozitivno ili negativno utiču na muzičku industriju? Pošto ranije nisu postojali uopšte muzička karijera jednog umetnika je potpuno drugačije krenula, da, početak je bio drugačiji, razvoj i da. Pa dobro, sve je nekako, mislim da je ceo svet prešao na digital i na uopšte taj vid komunikacije, pa tako i muzika. Mislim da moramo da idemo sa vremenom i naravno ja sam nekada možda i više volao nekako to okupljanje i uživo sviranje i uopšte taj kontakt sa ljudima, ali onda kako sam krenuo da pogotovo ti neki veći koncerti, onda sam shvatio da se to gubi sa tim velikim koncertima i onda eto se rodila ta ideja sa U-Boxom da nekako spojim i jedno i drugo u tom U-Boxu. Tako da ima dobrih stvari, naravno da ima i nekih manje dobrih, nekako je sve postalo brzo. Muzičari jednostavno ne proživljavaju toliko tu muziku i više se gleda po tim nekim trendovima koji su, da li će imati, koliko će imati pregleda, ne znam, na YouTube-u i svemu tome, nekako se muzika za to pravi. Što je sadašnje vreme i tako je. Mislim da je neka zlatna sredina je idealna. Šta misliš, koliko muzička industrija
napredovalo uz pomoć raznih modernih digitalnih tehnologija? Pa mislim mislim da je dosta napredovalo. Mislim da je pogotovo što se tiče i svesni smo da ovde još toliko nisu regulisana i prava oko izvođačka prava i opšte autorska prava, ide to ka boljem, ali mislim da ti streaming servisi opšte i platforme koje su dolaze u Srbiju i koje postoje, da nekako daju neku dobru sigurnost i analizu stvarno koliko ko vredi i koliko i treba da prihoduje. Tako da ja sam zadovoljen s tim. A šta misliš, da li savremene digitalne tehnologije utiču dosta na proces stvaranja pesme, albuma i da li muzika gubi dušu kroz tu tehnologiju? Da, pa jeste, to je večito pitanje. Imamo sad neku staru školu, pogotovo ti stari rokeri koji izbegavaju uopšte sve te stvari, ne znam, ono, i ja sam prolazio kroz to, pa sam gledao kako su neki veliki bendovi, ne znam, od Led Zeppelina, pa svi drugi nekako su imali taj proces stvaranja muzike, okupljali su se ljudi, pa su se, ne znam, odlazili u neke predele, zatvarali se, razmišljali, pravili muziku, živeli tu muziku i nekako to je bilo organski. Pogotovo sad i sa tim obradom tog zvuka i svega, mislim da se tu malo nekako ta suština gubi. Tako da ja sam uvijek voleo da okupim, ne znam, muzičare i da na keci sad svi zajedno da sviramo i da pevam i nekako to mi je uvek bilo bolje nego da sad prepevam 5, 6, 10, 15 puta i da onda nekako ja volim to. Tako da i ovo mi je, opet se vraćam naravno na U-Box, ta divna stvar gde se sve izvodi uživo i gde su svi, gde se ta nekako energija, ta živa i bliskosti tih muzičara i izvođača nekako prenosi na korisnike. Da. Platforma, iako je aktivna, da kažem, negde 3 meseca, malo duže od 3 meseca, održani su na njoj veoma zapaženi koncerti naših velikih zvezda. Šta možemo sledeće da očekujemo na platformu? Možete mnogo. Mnogo. Ne znam da li smem da mnogo otkrivam, pošto je sve u procesu stvaranja. Reći samo da, eto, da je muzika mali segment uopšte U-boxa, da ćemo imati i drugih kategorija i što je najbitnije, mislim da aplikacija i uopšte sama platforma treba da živi od korisnika, u stvari, da ćemo mi u jednom trenutku uključiti korisnike da oni budu ti koji će moći isto da učestvuju kao i izvođači i mislim da je to suština svake platforme da jednostavno ne mora sada produkcija toliko da sve zavisi od nas koliko snimimo ili koliko uradimo, nego jednostavno da mogu i taj kontent da se stvara od samih korisnika. Da. Šta bi poručio mladima u Srbiji koji tek pokreću svoj biznis? To je dugačak put i to je, ne znam, kada se stvorila ideja U-Box, ja sam naravno i dalje imam svoj tadašnji primarni biznis pevanje, sada nekako mi je U-Box nešto što se dešava, mislim, jednom u životu i nekako sam se baš potpuno predao tome. Treba verovati. Mislim da je najbitnije da, naravno najbitnije, bitna je jako ideja, ali mnogo je ideja, ali niko da iskorači dalje. I kad iskoračiš, ako naiđeš na prvu prepreku, mnogo ljudi odustaje. Tako da je bitno ostati tu, bitno je biti uporan, kad se padne, ne odustajati, ići na sve strane, kao što voda, kako ide, ona uvek nađe neki put, tako da mislim i mladi trebaju da budu i da jednostavno pokušaju da nađu i podršku, da li su to prijatelji, porodica koji će jednostavno
biti tu za njih i to je za neki taj prvi korak, naravno, posle toga, kad pričamo o U-boxu, mislim da je ta upornost najbitnija. Naravno, ja nekako verujem da je ipak sve nekako zacrtano i ucrtano, ali upornost, neodustajanje i možda to taj mali neki segment sreće. Naravno, znanje i bitno je ta neka inovacija, mislim, u toj ideji. Tako da su to neke stvari koje bi poručio. Za kraj, jedino, nisam nešto pitala da li bi želeo da dodaš? Smo nešto zostavili? Ne znam, jel imate vi nešto što smo izostavili ili... da, ja ću pitati, ne moramo da snimimo i ne moramo ne dopustimo. Mene interesuje kakav je plan, kako će se sve to monetizovati na programu. Da, pa imat ćemo više opcija. Biće, naravno, pay per view i biće i mesečna članarina, u stvari, gde će biti raznih opcija, gde će korisnici moći mnoge stvari da rade i u tim nekim drugim segmentima, a i naravno da otvaraju svoje profile, gde će moći i da nekako, pošto smo mi nacija koja dosta voli da peva, tako da će i korisnici imati svoje profile, bit će tu raznih i nekih i takmičenja, da, bit će svega. Pa, između društvene mreže i platforme, da, koja, streaming platforme, tako da je to neka mešavina i mislim da će nam to biti onako, nekako tipujem na taj veliki uspeh kad budemo uključili korisnike. Osim U-boxa, u Srbiji sam registrovala aplikaciju koja se zove IDGT i za nisam registrovala druge slične aplikacije. Ima li ih u sve? Da. IDJ, mislim, oni su više agregatori, oni više imaju tu neku svoju muziku, naravno preko televizije i preko YouTube-a što radi, pa su to sad, mislim da nemamo nekih dodirnih tačaka. Mislila sam da temi je slično. Da, jest. Što se tiče ovako naše, nečega u svetu, nije bilo ništa slično, mislim. Imamo, ne znam, imaš Tidal, imaš YouTube, Deezer, sve te Spotify, ali na ovaj način mislim da nema ništa u svetu što je slično. Tako da. Kako su reagovale kolege, jesmo pitali? Ne, nismo. Kolege su, pa u početku je tu bilo... Skeptika. Da, kako ću sad, pa nekako ja polazim od sebe i ideja je bila još da to bude manje produkcijski uloženo. Više ideja bila da, ono, uz jedan instrument ili bilo gde da smo nekako, ja sam spreman i na to, ali dosta kolega nekako voli da je to sve sigurno, da tu nekako budu na svom terenu, da to bude dobra produkcija, tako da smo se onda i mi tu nekako kroz sve to napredovali produkcijski, da bismo eto ugodili kolegama i sad se sami javljaju stvarno i svi žele da budu deo U-boxa i postali smo za eto neka 3 meseca stvarno jedan onako dobar faktor uopšte na sceni ovoj naše. Super. Da. Ljudi to osete. Da. Mi smo imali, ne znam, Marija Šerifović, prvi koncert, mi smo imali 9 miliona pregleda stranica za njen koncert. Znači, za sat i po, 9 miliona pregleda stranica na našoj aplikaciji. To su nam ljudi rekli da to blic ili da to niko nije imao za taj kratak period, da je to postavljen rekord uopšte na ovim prostorima, uopšte po pregledima, po svemu. A jesmo pitali, nisam čula odgovor, da nemoj to da zaboravimo, da pitamo,
ko je razvio aplikaciju? Da, razvili su Cubes firma. Da. Oni imaju i svoju školu za IT, tako da su divni ljudi. Vlasnik Cubesa ima vrlo neobično ili ime ili... Miodrag... Prezime neko, vrlo čudno, jel da? Da. Ne mogu da se setim sad. Znamo li je to? Pa da. Zamisli, oni su to, nisu nam se hvalili. Lapčević. Znam Miodrag, da. Da. Divni, divni ljudi i stvarno su onako, od početka su tu sa nam. Pošto smo mi pre toga sarađivali, razvijali sa drugom firmom, ali su u jednom trenutku shvatili smo da smo došli do jednog trenutka gde ne možemo dalje i gde je to bio nekako možda i veliki zalogaj za njihove kapacitete. I onda smo naišli na Cubes i stvarno smo prezadovoljni sa njima i ljudi su onako prvenstveno na ljudskom nivou su sjajni, a naravno o njihovim kvalitetima ne treba pričati, jer smo mi... Isključno.